nema potrebe da se bilo šta više raspravimo. Koje je ministarstvo? Planili smo razgovor, vi biste Pa naši koje stav. ministarstvo je mi naredilo? To je to. Ministarstvo rudarstva je vama naredilo da budete ovdje. Jer ste plaćeni od ministarstva rudarstva. Dobro, još bolje onda. Super. Nema potrebe više sa svima, već smo s njima. To nevoljna informacija, mislim, vrlo značajna. Ja sam u toku stiče ove informacije. Možda ta informacija Ono što sam rekao, to je to. Jer sam je ja izgovorila. Mogu da kažem. Sad ću vam kažem jednu stvar. Kod vaše bezbednosti, jer je u pitanju Minsko polje, ne možete ovdje da budete. Da, Minsko polje po kome šetaju svi i vaše obezbeđenje. I provocira nas, mi smo ih sprečili da šetaju. Mi rizikujemo za te plaćenje od strane vaših nevladinih organizacija. Tako da manite da to radite. Molim? Od mene se plaćate? Ne. Ne plašim, za čoveka čovjek razgovara normalno. Od ovog čovjeka se plašim, neću.